imam jednu veliku, veliku čast da pozdravim znači sve vas koji ste nas uvažili da dođete i da prisustvujete ovom našem skupu i sastanku. Znači, poštovani roditelji i uvaženi vaspitači, čast mi je da vas pozdravim u ime farmaceutske kuće Ferring i moje drage koleginice i prijateljice Danke Jakšić, koja nam je u stvari omogućila da se skupimo i organizujemo ovaj skup, a naravno i u moje ime. Malo škakljiva tema jeste, to je tema noćno umokravanje. Moramo znati da mokrenje u krevet je mnogo rasprostranjenije nego što mislimo. Znači, mnogo je čest problem i jedna velika poteškoća koja se javlja kod dece, naročito u preškolskom uzrastu. Zato smo i odabrali ovu vašu ustanovu, a ovo je meni ipak drugi put da se skupim i da porazgovaramo o ovoj temi. Mokrenje u krevet je čest problem rasprostranjen u puno, puno porodica i ljudi nekako sa zebnjom gotovo uvek mi priđu, mada ja imam takav pristup da gledam da im olakšam tegobu i da ih oslobodim, da mi to jednostavno i lako kažu, da bi mogla da im pomognem na najlakši mogući način. Koliko je čest problem, roditelji znači sa zebnjom i nikada neće slobodno da vam se obrate i da kažu imamo doktorka taj i taj problem i mi smo došli da to rešimo, nego onako malo kriju, trude se da to sakriju, da pokušaju da kažu pa da, dijete ima urinarne infekcije, pa nekako vlaži veš preko dana, da bi ja posle možda 10-15 minuta saznala da se dijete umokrava tokom noći. Znači, toliko je čest problem da moramo shvatiti da vaše dijete nije jedino dijete koje ima te poteškoće. Statistički podaci pokazuju da, recimo, u uzrastu od 4,5 godine jedno od petoro dece se umokrava ređe od dva puta nedeljno, a jedno od petoro dece se umokrava više od dva puta nedeljno, a u tom uzrastu od 4,5 godine. A u uzrastu od 9 godina umokravanje je mnogo češće. Koliko nije problem samo vezan za našu sredinu, govore i statistički podaci da recimo 5 miliona dece se širom naše Evrope se umokrava i ima isti problem kao i u našoj sredini. Velika Britanija je poznata po mnogo čemu i svi nekako mislimo da tamo nema problema. Međutim, jasno je, postoji podatak statistički također, da u uzrastu od 5 do 16 godina pola miliona dece se u tom uzrastu umokrava i da je to problem, jedno hronično stanje koje je posle astme, znači astma kao jedan od najčešćih problema u Velikoj Britaniji zastupljen kod dece, noćno umokravanje je na drugom mestu. Znači, šta znači to noćno umokravanje? Noćno umokravanje je intermitentna inkontinencija tokom spavanja kod dece uzrasta iznad 5 godina. Jave se meni roditelji, ti roditelji koji su jako savjesni i kažu, znate doktorka, on je mnogo rano skinuo pelene, sa nepune 2 godine, ja onda uvek kažem nemojte se truditi da to radite, nije potrebno da se skida pelena baš tako naglo, jer posle to isto dijete i ta isti roditelj će doći posle 5. godine i reći će mi bili ste u pravu, moje dijete se sad umokrava. Znači, to je kvašenje veša tokom noći koje je mnogo značajno za svako dijete iznad 5. godine života. I imamo taj podatak, znači, da je redovno kvašenje veša tokom spavanja više od dva puta nedeljno. Učestalost noćnog umokravanja u uzrastu iznad, znači, 4 godine je jako visoki. Ja sam vam upravo rekla da je to značajna onako stavka koja govori da je to jedan problem, ali problem koji je jako rešiv. Šta je karakteristično? Mnogo je bitno da postoji noćna ta poliurija. Jeste ovo medicinski podatak, ali morate znati i vaspitači i roditelji, jer ja imam stvarno veliku podršku kako od vaspitača, tako i od roditelja, da se prati produkcija urina tokom noći. Znači, da li je to u peleni, pa se neko dođe i meri pelenu ili ujutru, ako nosi dijete koje se normalno noću umokrava, izmeri se noćna porcija urina i ona prevazilazi kapacitet mokraćne bešike koji je veći od 130% od očekivanog kapaciteta mokraćne bešike. Ja bi ovdje dopustila sebi da kažem da je mokraćna bešika mišićni organ koji je jako bitan u ovoj situaciji, kruškolikog je oblika. I šta dijete radi? Kada dijete pije tečnost, taj organ se širi. Nakon stimulisanja i
kada se detetu objasni kako treba da ide i da obavlja mokrenje, dolazi do skupljanja mokrečne bešike i sa tim radom ojača zid bešike. Šta se dešava u ovom slučaju? Znači, smanjen kapacitet mokrečne bešike i povećana produkcija urina tokom noći dovodi da prekorači se kapacitet mokrečne bešike i dođe do noćnog umokravanja. Za noćno umokravanje je jako bitan jedna supstanca koja se stvara u organizmu, koja je odgovorna da kontroliše rad bubrega. To je kao jedna, shvatite, sprega između mozga, bubrega, odnosno jednih distalnih tubula u bubregu. Ona prosto kontroliše reabsorciju vode i elektrolita u bubregu i sprečava eliminaciju ogromne količine urina ili, ako postoji supstanca i dovoljne supstance u organizmu, ne reaguje bubreg na tu supstancu i u tom slučaju dolazi do preteranog izlučivanja mokraće i dolazi do umokravanja. Nekada je jasno da ta supstanca koja se zove vazopresin, koja se normalno u svakom organizmu stvara i najveći je prag stvaranja tokom noći, ali imamo te tvrde spavače. Znači, teško odgovaraju. Može da ne čuju ni buku, ni galamu i jako je spavanje. Znači, ne reaguju, tako da na tu supstancu ne reaguju i tvrdog su sna i onda dođe do umokravanja i ne reaguje uopšte, ne dolazi kada je u trenutku kad bi trebalo da nastupi kontrakcija i da dođe do mokranja, dijete spava, ne ustaje i to su ti tvrdi spavači. Znači, glavno je da je supstanca bitna koja se luči u organizmu, kontroliše preterano izlučivanje urina, problem buđenja i poremećaja funkcije mokrične bešike. Znači, ja sam vam sad to i rekla, samo da ponovim da je to noćna poliurija, obilno kvašenje veša i posteljine, više epizoda umokravanja tokom noći, rano kvašenje u prvoj trećini. Ja uvek pitam roditelje kada se dijete upiški, ma kaže što je zaspalo dijete u prva dva sata, tri, došlo je do umokravanja. Ukoliko je smanjen kapacitet mokrične bešike i preterana aktivnost, mnogo je bitno i podatak da li dijete ima obstipaciju, odnosno zatvor, tvrdu stolicu. Ukoliko je prepunjeno debelo crevo, vrši kompresiju na mokračnu bešiku i u tom slučaju ne dolazi do kompletnog pražnjenja mokračne bešike i do izmokravanja, zaostaje uvek određena količina urina u mokračnoj bešici i onda prosto tokom noći dođe do prelivanja. Ja i tako narodski moram da vam kažem, kao jednu posudu koju punimo vodom, pa ona kad se prepuni, jednostavno tokom noći prelije i onda dolazi do umokravanja. Kombinacija preteranog izmokravanja i udružena sa smanjenim kapacitetom mokrične bešike dovodi do našeg problema noćnog umokravanja. Genetski faktor je dosta bitan. Znači, ja uvek pitam da li, mada trudim se da ne saznam, jer uvek malo se krije, majka će reći ne znam da li ima kod oca problema, da li u mojoj familiji ima. Ukoliko oba roditelja su imala problem sa noćnim umokravanjem, što nije ni malo često, od 77% će biti umokravanje prisutno kod dece. Ukoliko je samo jedan roditelj, odnosno otac, ima umokravanje, 44% je zastupljeno umokravanje kod dece. I ako niko od roditelja nije imao problem umokravanja, 15% verovatnoće je da će deca imati problem sa noćnim umokravanjem. Treba da znamo da postoje dva problema, znači postoji primarno noćno umokravanje i uvek postavim pitanje da li je postojao problem u smislu umokravanja i da li je dijete bilo suvo 6 meseci. Pa oni kažu skinulo je dijete pelene, ali nije, ne postoji period da je, znači, svih 6 meseci bilo suvo i onda ja kažem vaše dijete nije uspostavilo noćnu kontrolu mokrenja i to se radi o primarnoj enurezi, odnosno o primarnom noćnom umokravanju. Međutim, postoji sekundarno noćno umokravanje gde kaže svaki roditelj, moje dijete je skinulo rano pelene, obično je to podatak. Skinuli su rano pelene, sa godinu dana dođu ih, čak se pohvale
godinu dana nije nosila pelene, uspostavljena i dnevna i noćna kontrola mokrenja. Postojao je period duži od 6 mjeseci, shvatila sam da je uspostavljena kontrola mokrenja, međutim iz nekog razloga, nekad može da bude polazak u školu, gubitak voljene osobe, odlazak u vrtić je jako stresno, polazak znači u preškolsko vaspitanje dovodi do problema umokravanja. I onda se tu radi o sekundarnoj anureziji, tada sam ja prinuđena, obično mi se jave pacijenti, da malo detaljnije obratim pažnju, da ispitam anamnestičke podatke, da li je dijete imalo urinarne infekcije. Mnogo je bitan period, odojački period, kada je dijete u prvi 6 mjeseci ili do godinu, uvijek pitam da li je, verujte, obratite pažnju, da li je dijete imalo temperaturu. U tom uzrastu obično se radi o urinarnim infekcijama i stavlja se akcenat na to jer može da dođe do oštećenja bubrega, a onda i to bude razlog da dijete krene da se umokrava noću. Drugi razlog sam malo čas kratko rekla, da se radi o opstipaciji. Mnogo je bitno da je znači svakodnevno pražnjenje debelog creva, bitna je znači ishrana, da se stavi akcenat na ishranu, jer zatvor i tvrda stolica prave probleme i komplikuju noćno umokravanje. Također, da li samo znači osvanu nam deca i kažu nedelju dana se dijete umokrava, ni jedan drugi nemamo podatak, retko kaže odbija da jede, smršalo, izgubilo u telesnoj masi. Kada uradimo analize, glikemije, odnosno vrednosti šećera u krvi budu preko 30 i postavlja se dijagnoza šećerne bolesti. Znači jako bitan faktor kada se iznenada javi. Postoje i neka neurološka oboljenja, rekla sam vam, postoje ti emocionalni, fizički, stresne situacije koje naprave problem. Može na kraju da bude i zlostavljanje deteta. Evo, trenutno smo imali, recimo, na našem odjeljenju zlostavljanje deteta iz romske porodice i, znači, mnogo je bitno, znači, kakva je harmonija, kakav je život, sve to utiče na javljanje noćnog umokravanja. Znači, ja sam to rekla, monosimptomatska, bitno je, i to sam obratila pažnju, znači da se uzima anamneza, da li je dijete imalo period duži od 6 mjeseci ili ne. Znači, ako je odgovor na ovo pitanje, da li je period duži, suv period duži od 6 mjeseci, odgovor ne. I da li se vaše dijete umokrava ili vlaži veš tokom dana, ne. Radi se o monosimptomatskoj noćnoj anurezi, odnosno to nam je osnovni problem i dužni smo da ga rešavamo da bi bili srećni i dijete i kompletno cijela porodica. Znači, anamneza je bitna, dobili smo podatak o tome, fizikalni pregled, ja gotovo uvek pogledam, skinem cijelo dijete, gleda se pozadi brazda, da li je ravna brazda, da li je ipsilon brazda, da li postoji neka rupica u predelu glutealne brazde, sad znači to je predel u predelu leđa gdje se nalazi kičmeni stub, da li postoji maljavost, da li postoji neka crvena mrlja u predelu leđa i to je jako bitan podatak, da se isključi urinarna infekcija i obavezno imamo dnevnike mokrenja, kada ja naložim da dijete vodi dnevnik mokrenja, jednog dana tačno i lijepo navedem, decidirano, da se piše kako dijete samostalno mokri, bez sugerisanja roditelja da ide da prazni bešik onako kako treba, a drugog dana, znači, obavezno je vođenje dnevnika u smislu da dijete kada ustane, obično recimo 8 sati, budi se, prazni bešiku, bez žurbe, bez bilo kakvog opterećenja, nakon 20 minuta ponovo prazni bešiku i tada se nalaže da se unosi određena količina tečnosti, a određujemo unos tečnosti prema uzrastu i prema godinama. Inicijalna pitanja tokom tog praćenja noćnog umokravanja kod dece, znači postavlja se pitanje da li se dijete umokrava noću, da li dijete mokri u krevet, koliko to puta mokri, recimo obično uzimamo za 7 dana, da li je to 2 puta, 3 puta, 5 puta, koliko puta za noć, da li u prvom delu noći, da li je u drugoj trećini noći, trećem delu noći, znači to je jako bitno i mnogo je bitno, znači uzrast veći od 5 godina, obavezno je da se sprovodi tretman i da se krene sa uvođenjem terapije. Znači to su simptomi koji su vezani za mokraćnu bešiku, mnogo je bitno. Znači opet se vraćam na nešto što nije samo noćno umokravanje, nego
problem koji je vezan za urinarne infekcije. Obično vama, vi ste u vrtiću, pratite decu, da li ima kružić na vešu pre mokrenja, da li kružić na vešu postoji nakon mokrenja, da li se dijete steže, da li pravi neke manevre da bi zaustavilo mokrenje, i to je jako, jako bitno. A vi, verujte, ja nemam ni jedno dijete koje mi je reklo da nije obratio. Ako sam ja rekla, ja obično kažem pozdravite vaspitača, neka se prenese da tad i tad. Ja tačno izračunam kad, recimo, dijete kada je u vrtiću treba da obavi mokrenje. Svi su me poslušali i to ja vam se stvarno zahvaljujem, jer je to velika, velika saradnja. Znači, bitan je mnogo fizikalni pregled, kako dijete izgleda, znači merenje telesne težine, visine, procena, da li postoji zastoj u rastu i razvoju, pregled genitalija, znači uvek gledam pišu i kod dečaka i kod devojčica, da li postoji neko crvenilo, vlaženje, da li dijete ima fimozu. Obično, često, verujte, nađem slepljene usne kod bebe, koja recimo ima 6 meseci, onda je tu prosto zadržavanje urina, veća verovatnoća da bude neka urinarna infekcija. Obično se tada deca javljaju sa povišenom temperaturom. Znači, kompletno je bitan pregled i jako je značajan. Pregled lumbosakralne regije, rekla sam vam, maljavost, dlačice, crvenilo i to je to. Znači, imamo dijete od 5 godina. I svi očekivani kapacitet, koliko bi to trebalo, neko i ne zna. Sad ja kažem, uzmite merilicu da se meri kolika je količina izmokrenog jutarnjeg urina. Ako dijete ima 5 godina, obično doda se 5 plus 2 puta 3, to negde bude maksimalni kapacitet oko 200, 210. Međutim, uvek oduzimamo 30, pa je taj očekivani kapacitet 180 ml. I ako je vaše dijete izmokrilo tu količinu, uzrast od 5 godina, ujutru kada je ustao, mi kažemo to je očekivani kapacitet, to je u redu. Međutim, šta se radi? Ako je došlo do manjeg izmokravanja, znači, dijete ima smanjen kapacitet mokrenja ili, kao što sam malo pre rekla, da je mnogo više od toga izmokrilo, 234 ili 250 ml, nekad bude i više, uvek nam to skrene pažnju da ta supstanca koja se proizvodi u organizmu je nedovoljna, da je nedovoljna količina, nema ko da deluje na bubreg, da zaustavi pojačano lučenje urina, i onda smo stvarno prinuđeni da se uključi lek koji stvarno baš onako efikasno pomaže. Mnogo je bitna motivaciona terapija. Znači, nagrađivanje od strane roditelja, od strane vaspitača, a verujte, od strane mene kao lekara, je jako bitna, jer ja uvek pitam koliko je bilo suvih noći, da li je preko dana vlaženje veša bilo, i onda u vidu neke sitnice, verujte, nekada bombona, bilo kakva nagrada je bitna za dijete, i verujte da su ta deca presrećna. Ja sam imala skoro priliku kad sam samo ispričala djetetu šta treba da radi i kako da uzme lek, već posle 7 dana sam imala rezultate, tako da je mnogo, mnogo bitno da dijete treba aktivno da učestvuje u preslačenju kreveta, da se nagradi, i uspeh je onda jako bitan. Šta je značajno? Kada se uvede terapija, svi poneko dođe i kaže, znate, super reaguje, ali ja sam budila dijete tokom noći, i mnogo je značajno, i zato je ovako i naglašeno, ne buditi. Kada se uvede terapija, dijete se noću ne budi i ne stavlja se pelena. Normalno obezbedi se krevet, prati se, vodi se dnevnik i normalno obaveštava se lekar o tome. Lek je jako dobar, mnogo je bitno da nema baš, ama baš nikakva neželjena dejstva. Savetuje se praćenje i vođenje dnevnika tokom dana. Znači, dijete mokri na svaka 2 sata, nakon 20 minuta se ponovo vraća da mokri, nakon toga unosi odgovarajuću količinu tečnosti prema uzrastu. I šta je bitno? Nakon 5 sati smanjuje se unos tečnosti. Obično se deci ne dozvoljava unos gaziranih pića, jer prosto nisu ni zdrave, a pogotovo u ovoj našoj problematici nikako. I pitam dijete kada odlazi na spavanje. Bitno je da 2 sata, kaže se sat, jeste malo
previše, sat i po dva, ali ja nekako volim da bude malo istrožija. Jedno dva sata, sat i po prije odlaska na spavanje, večera, recimo, evo ovako, ako dijete ide da spava oko 10, što je nekako sad uobičajeno, 8, večera, jelo, piće, kraj. Ide da piški u 9, pola 10, 10. Znači, 3 puta na pola sata da piški i 30 minuta pre uspavljivanja pije se lek. Međutim, do pre godinu dana imali smo lek koji je morao da se unese sa određenom količinom, normalno manjom vode, a sada je proizveden lek koji je specijalan. To je tabletica u obliku listića koja se samo stavi pod jezik i u roku od par sekundi se istopi i toliko su deca srećna. Ne moraju da sad misle kako će da progutaju lek ili ne. I verujte, veliki se uspeh postiže i uspešna terapija podiže jedno samopouzdanje deteta. Nakon dolaska, kada su deca suva, verujte, budu nasmejana, sretna, zadovoljna i roditelji, pacijenti, a i ja. Eto. To je veliki problem, a može da se reši.